otvoren Avantura park za najmlađe u Ljubičevu. Otvorena 10. kolonija otvorenog srca i prijateljstva. Vreme sunčano, uglavnom vedro, uz dnevnu temperaturu od 19 do 29 stepena. Danas je u Ljubičevu otvoren Avantura park predviđen za decu uzrasta do 12 godina uz prisustvo odraslih. Tu su 32 platforme, 29 prepreka i tabli, 3 ljuljaške, razni mostići. Ugrađeni elementi u zabavni park Avantura maksimalne su visine do 50 cm. O parku će voditi računa zaposleni za nadzor Ergele Ljubičevo. Avantura park otvorio gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović. Kao što se verovatno sećate, mi smo prošle godine pričali da ćemo sistemski pristupiti oplemenjivanju Ljubičeva, adaptaciji, rekonstrukciji i da napravimo neke nove sadržaje ovde. Ovo jeste oaza tišine, kako zovu Požareljani, ali pre svega mislim da treba da bude i oaza igre, radosti i to pre svega za decu. Mi moramo sve naše sadržaje turističke u gradu da oplemenimo i ovo je jedan od tih načina da roditelji mogu da dođu sa decom u prirodu, da odime neki sadržaj, da provede jedno kvalitetno vreme. Tako, eto, vidite ovde da je ovaj Avantura park prepun dece i ovo je sada zvanično otvaranje, ali ono što sam ja primetio prethodnih desetak dana, da su ovde deca stalno dolaze, da su roditelji počeli već da dolaze ovde zajedno sa njima i da provode to neko vreme. Takođe bih već sad htio da stavim jednu napomenu da upravo ovde na ovom potezu desno od nas uskoro će početi radovi na izgradnji, da kažem, lavirinta koji će se prostirati na 2,2 hektara i po nekim našim podacima koje mi imamo. To će sigurno biti najveći lavirint u ovom delu Evrope, ne samo na Balkanu. Možda ovo sve malo megalomanski zvuči, ali je to tako i to je činjenica dok neko drugi ne demantuje. I naravno kreću ovi radovi na završetku trim staze u dužini od 380 metara, 350, evo to je tačan jedan podatak. I mislim da ćemo dobiti jedan lep kompleks upravo za razonodu ovde u Požarevcu i nadam se da će posle ovoga imati sve više i više posetilaca, ne samo Požareljana, nego upravo i ljudi koji dolaze u Požarevac da provedu možda jedno kvalitetno vreme, jedan kvalitetan vikend i nadam se da će se to uskoro i desiti. Naravno, nećemo sve se završiti samo na ovome. Mi planiramo i dalje sadržaje i po gradu i ovde po Ljubiću. Eto, ja bih samo neke tehničke stvari, ovo je za decu i ovom prilikom naravno molim građane da zaista poštuju da se samo deca ovde igraju. To je predviđeno za decu do 12 godina, uz prisustvo odraslih naravno. I jako je korisno za motoriku dece, ima 29 različitih prepreki i 32 platforme. Tako da, ako budu prešli celu ovu, ceo Avantura park, treba će nekih 10-15 minuta i to može, mislim, da ide puno puta da prelaze, bez ograničenja, naravno. I jako je važno da se poštuje, da zaista samo deci igraju i na svakoj tabli je napisano da li može dva deteta istovremeno ili samo jedan, tako da koliko ga budemo čuvali, toliko će da traje. On je jako kvalitetan, ali zaista jako važno da se poštuje to. U Kostolcu je u prostorima Uluk Arta otvorena 10. putujuća međunarodna likovna kolonija otvorenog srca i prijateljstva. Prisutna je besedom i premijernim izvođenjem himne Kostolcu pozdravio narodni umetnik i zdravičar, počasni član Uluk Arta Milija Radivojević Baja. Evo nas u radosti okupljenih jubilarno 10. put na međunarodnoj koloniji putujućoj otvorenog srce i prijateljstvo. Dobro došli ovoj koloniji, dobro došli našem Kostolcu, rudarskom gradu na Dunavu.
Radujemo se svi, a posebno građani Kostolca, što ćemo se družiti sa ljudima kojima je Bog darivao treće oko i šesto čulo. Mala varoš kraj Dunava, selo me je svetu znana, od Iskona i Rimljana, a i ovih naših dana. Zatim se obratio predsjednik udruženja Željko Stojićević. Danas otvaramo 10. jubilarnu putujuću međunarodnu likovnu koloniju. Nalazite se na bivšoj železničkoj stanici u Kostolcu. Nekad su se ovde čekali vozovi koji su vozili po celoj Srbiji. Ovo mesto ovde mi smo pretvorili umetničku radionicu. Neki su ovde prvi put i doživjeli su ovo mesto na neki drugi način. Nemamo vozove, ali imamo odlične i dobre umetnike. U ovom prostoru se vrši edukacija dece, omladine i starih. Ovde mi, kao neki koji igraju šah, imaju neki hobi, tako mi ovde pravimo naša druženja. Ovaj prostor, ove umetničke radionice, svako od vas može da koristi. Ako želi, javi se, treba mu umetnička radionica na 5 dana, 10 dana, on je uvijek ovde dobrodošao. Vidite i sami, imamo ovde i kupatilo, i kuhinju, i smeštaj. Znači, svi umetnici su iz cele Srbije ovde dobrodošli. Ja mislim da je ovo jedna predivna ideja, da je jedan veliki poduhvat ovo što mi radimo i da je ovo za svaku pohvalu. Voleo bih da srodna udruženja koja imaju neku ruiniranu zgradu ili objekat budu primjer kao i mi da nastave našim putem, da ne dozvole da ta zgrada ili objekat propadne, nego da ga pretvore u jedan lep hram lepih umetnosti kao što smo i mi uradili. Želeo bih da vam svima poželim dobrodošlicu i lep boravak u našem mestu. Kostolac je rudarsko mesto, malo, ali ima veliko srce, zato se naša likovna kolonija naziva Otvorenog srca i prijateljstva. Ja se nadam da ćete svi sklopiti neka nova prijateljstva, da ćete poneti sa sobom lepe utiske iz našeg mesta, a mi ćemo da se potrudimo da budemo dobri domaćini. Sam čin otvaranja jubilarne kolonije pripao je direktorki Kulturno-sportskog centra Kostolac Jeleni Šamanc, koja se ovim putem zahvalila udruženju na uspešnoj saradnji i poželjela im je još puno kolonija. Jedinice Vojske Srbije izvodiće vežbe sa bojnim minsko-eksplozivnim sredstvima na poligonu Mogila. Vežba sa bojnim minsko-eksplozivnim sredstvima realizovaće se dana 14.8.2017. godine u vremenu od 7 do 18 časova na prostoru poligona Mogila, koji zahvata objekte Ciganske livade, Mogila, Gradsko brdo. Zabranjuje se kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, stoke, motornih vozila i stočnih zaprega u označenom prostoru u navedenom vremenu. Poligonski vežbovni prostor u kojem će se izvoditi vežbe sa bojnim minsko-eksplozivnim sredstvima biće obeležen crvenim barjačićima i tablicama sa natpisom "Ne idi dalje, mine" i obezbeđen stražarima. U toku izvođenja aktiviranja minsko-eksplozivnih sredstava u datim reonima dolazi će do doleta delova materijala koji se ruši, zemlje i kamenja i predstavljaju stalnu opasnost za lice koje se ne pridržavaju ovog obaveštenja jer mogu da izazovu pogibiju ili teško povriđivanje lica koje su u blizini. U periodu od 17. do 23. jula 2017. godine na teritoriji policijske uprave u Požarevcu evidentirano je 20 saobraćajnih nezgoda. 4 lica je teže, dok je 6 lica lakše povređeno. U 10 saobraćajnih nezgoda pričinjena je samo manja materijalna šteta. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržane su 5 vozača i jedan sa 2,05 promila alkohola u krvi. Policija je podnela 96 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 257 prekršajnih naloga, uglavnom zbog neprilagođene brzine.
U Golupcu je počeo 10. međunarodni sajam Dunava. Na početku je bilo nacionalno prvenstvo Mikrokup u jedrenju. Pored tradicionalnog spremanja riblje čorbe, predstavljanja starih zanata i kuhinje, predviđeni su i novi programi poput interaktivnih radionica, igre pecanje za najmlađe. Nezaobilazna je i likovna kolonija organizaciji Uluk Arta iz Kostolca. Na završetku sajma održat će se koncert grupe Van Gogh. Povodom kupališne sezone, Ministarstvo unutrašnjih poslova organizovat će 5. augusta sa početkom u 12 sati pokaznu vežbu na Srebrnom jezeru sa ciljem da kao društveno odgovorna institucija koja brine za bezbednost građana i njihovu ličnu i imovinsku sigurnost skrene pažnju na sve potencijalne opasnosti koje prete da ugroze bezbednost pa i život na rekama i jezerima u Srbiji. Tokom svake letnje sezone prisutan je povećan rizik od utapanja i svake godine sve veći broj stradalih lica na rekama i jezerima, a posebno maloletnih lica. Vežba je održana i na najvećem uređenom kupalištu u Srbiji, Adi Ciganli, na Savskom jezeru, a prikazuje se na drugim lokacijama u Srbiji na uređenim ili neuređenim kupalištima. Na Srebrnom jezeru posetioci će biti u prilici da vide organizacione jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova koje su spremne i osposobljene za spasavanje na vodi i to policijske službenike ronilačke jedinice žandarmerije kao i pripadnike policijske stanice Veliko Gradište. Oni su spremni da brzo i efikasno reaguju na svaki bezbednosni rizik koji se može desiti na rekama i jezerima i da spasu život osobe kojoj preti opasnost od povređivanja i utopljenja. U Požarevcu i Kostolcu sutra vreme sunčano, uglavnom vedro, uz dnevnu temperaturu od 19 do 29 stepena. Za subotu i nedelju postepeno povećavanje temperature.